Dobroveče, dobrodošli. U mehanizovanom i automatizovanom društvu dosada napada sve društvene stalaže. Kompjuterizovana i kibernetička civilizacija za posledicu ima gomilu različitih informacija i podataka u svetu sukobljenih vrednosti. Nastavnička profesija ni izbliza ne liči na onu koja je kao takva među prvim zanimanjima ustanovljena u društvu, a nastala je i pre sata, pre kalendara i pre radne nedelje. Kako do obrazovanja po meri savremenog deteta? Ovo su reči koje je napisala naša večerašnja gošća na svom Facebook profilu, a godinama gotovo čitavog života se bavi obrazovanjem mladih. Doktor Marija Ranđelović, gradska većnica za obrazovanje, naša i vaša gošća prethodnih dana susreće se i dalje sa najboljima. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla i hvala na pozivu i hvala na citatu s obzirom da sam prepoznala odmah i kada sam to napisala. Znači mene to kada se čita, jer tako čovek ostavi neku svoju misao i neko svoje uverenje i kada to deli sa ljudima iz svog okruženja, onda mu znači i to da možda misli da je u pravu. A jeste li u pravu da do sada napada sve društvene staleže? Jel vas demantuju ove mlađe generacije koje srećete prethodnih dana? Srećete se sa najboljima, sa stipendistima, sa studentima? Pa znate kako, ja sam otprilike tako započela i svoj govor u Sarajevu pre dve nedelje kada sam bila pozvana i postavljena da budem ambasador najboljih nastavnika zemalja bivše SFRJ. Ja sam i započela time da mi živimo u civilizaciji medija, civilizaciji slobodnog vremena, a negde proizilazi iz svega toga, iz mnogih istraživanja, da živimo u civilizaciji dosade. Najveći broj mladih ljudi koji se anketiraju kroz različita istraživanja zapravo imaju dva refrena. Ili uopšte nemam slobodnog vremena, ili da ga imaju na pretek, pa onda čak koriste i neke reči u žargonu, gluvarenje, smaranje itd. da čak na mnoge jezike sveta to je nemoguće prevesti. Nažalost, kada se živi u takvoj civilizaciji da je sve više slobodnog vremena i da možda sve manje jasno upućujemo decu, svi mi kao društvo, dakle ne samo škola, ne mislim samo na školu, sve manje upućujemo decu na pravu selekciju sadržaja za slobodno vreme koji bi pre svega trebalo da se tiču i nekog neformalnog učenja, i odmora, i razonode, i zabave, a da deca ipak, pa i odrasli, na neki drugačiji način, dakle u svetu medijskog spektakla, realizuju svoje slobodno vreme, onda možemo reći da je to neko mrtvo vreme, odnosno vreme koje ne daje neke benefite, vreme koje na pravi način ne usmerava naše resurse, ne širi naše potencijale i onda govorimo o tome da živimo u civilizaciji dosade. Kako živimo u civilizaciji dosade kad ste spomenuli i medijske spektakle, gde god šta god da okrenemo, sve je puno, nećete verovati, sve je puno nasilja, sve je puno realitija, možemo da biramo, hoćemo da gledamo History ili ćemo da gledamo neki reality. Otkud dosada u trenutku kada se nude toliki sadržaj? Pa ne, ne, ja upravo govorim o selekciji sadržaja. To jeste mrtvo vreme, dakle, to su sadržaji kojima ne bi trebalo da se popunjava slobodno vreme. Prosečno danas se kaže i utvrdilo se da jedno dete ima 5 do 6, pa čak i do 10 sati slobodnog vremena koje provodi isključivo uz medije. Mi kada kažemo mediji, mi mislimo samo na televizijski program. Nije to samo televizijski program, možda je to i najmanje. To su uglavnom medijski sadržaji koji dolaze putem interneta i koji su svakom detetu dostupni putem mobilnog telefona, gde ni roditelji ni nastavnici ne da nemaju kontrolu, nego nemaju nikakav uvid šta je to što zapravo interesuje njihovo dete. Sadržaji su takvi kakvi ste vi rekli, dakle, upravo sa nekim sadržajem spektakla, sadržajem nasilja, sadržajem koji možda, kada bi postojala neka adekvatna, da kažem, odgovorna lica za taj obrazovni program, kao u vreme kada smo mi možda bili deca, možda bi došlo do neke selekcije koja bi bila pozitivna na razvoj same dece i samog odabira sadržaja, ali nažalost o tome sve manje možemo da govorimo. Upravo je zato vaše pitanje s početka bilo tačno, dakle koliko do sada zaokuplja sve kategorije dece. Ja sam se ovih dana srela sa decom koja su
ostvarila najbolje rezultate i najbolji uspeh u svojim srednjim školama. Mi smo juče nagradili 20 učenika srednjih škola u Nišu, koji su inače po izboru svojih škola, svojih nastavničkih veća, đaci generacije, i jednog mladog čoveka za aktivizam, volonterizam i uopšte doprinos razvoju društva u onom nekom najhumanijem smislu. Tako da, kako bih rekla, deca koja su inače sa dobrim uspehom, ona imaju i manje slobodnog vremena. Takva deca su negde spremnija da svoje slobodno vreme upotpune i nekim pozitivnim sadržajem u smislu proširenja svog znanja, svojih aktivnosti, svojih veština i tako. Ali deca koje takođe ima, koje imaju i smetnje u učenju, i poremećaj u ponašanju, i na kraju krajeva sve to bude otežanije, zahtevaju podršku društva, podršku škole, čak i takve porodice zahtevaju dodatnu podršku. Takva deca su obično malo i prepuštena i ulici i nekim drugim sadržajima, i onda se ta situacija dodatno komplikuje, i zato mi kao lokalna samouprava ne da samo vodimo računa o tim darovitim, nego kroz različite neke aktivnosti i sadržaje se zapravo trudimo da našim projektima budu obuhvaćena i deca sa smetnjama u razvoju, deca sa invaliditetom, deca iz socioekonomskih porodica statusa takvog da im je potrebna podrška, i deca, kako bih rekla, na kraju krajeva deca koja su u nekom procesu resocijalizacije. Dakle, kada govorimo o obrazovanju, ono je složeno, zahtevno, zato sam ja i napisala da ono ni najmanje ne liči na ono vreme kada je kao takvo konstituisano u društvu, a to je jedno od prvih zanimanja. Nekadašnji prosvetni radnici su bili samo pedagozi, metodičari, danas su oni i koordinatori, danas su oni i savetodavci, danas su oni i programeri, to smo videli kroz ovu nastavu koja je morala da se realizuje u okviru COVID uslova, gde su osmišljavali svoje časove, gde su snimali svoje časove, gde su putem različitih platformi morali da zaokruže školsku godinu na način da deca ovladaju nastavnim gradivom u potpunosti. I kada ste već spomenuli te najbolje, naša ekipa bila juče, ispratila čitav događaj. Predlažem da pogledamo zajedno prilog pa da nastavimo da komentarišemo. Volela bih da se tokom emisije osvrnemo i na to kako ove dojave, sve češće dojave o bombama utiču na mlađe generacije. Poslednje dve godine su proveli u neverovatnim uslovima, u COVID uslovima. Ali hajte prvo da se posvetimo ovim najboljim, najdarovitim. Gledamo prilog. Aleksa Đorđević iz Niša, učenik je odeljenja matematike za nadarene učenike u gimnaziji Svetozar Marković i budući student Oksfordskog univerziteta, kao jedan od trojice u celom svetu koji je dobio stipendiju ovog prestižnog univerziteta. Za postignut uspeh kao đaka generacije nagradila ga i organizacija Nađi Raula. To je stipendija za učenike koji apliciraju za Oksford i godišnje dobije 3 učenika. Stoga nisam bio tako uveren da ću moći da dobijem tu stipendiju, ali kada sam dobio stipendiju bio sam veoma srećen i od oktobra ću studirati na Oksfordu matematiku sa kompjuterskim naukama. Drago mi je da se u našem gradu i zemlji prepoznaju uspesi mladih talenata i nadam se da će se nastaviti sa ovakvom tradicijom prepoznavanja najvećih uspeha. Pored Aleksi, 19 učenika generacije ove godine dodeljeno je i specijalno priznanje za aktivistu godine. To veoma znači iz razloga zato što znamo da nas podržavaju neki ljudi, da zapravo stvarno neko vidi taj naš rad i trud, da jednostavno svi to cene i da smo primećeni u društvu, u normalnom društvu. Naravno da puno znači, jer ovo je samo dokaz svih nas zapravo koji smo trud uložili, rad, i koliko nije bilo lako doći do ovde, ali ponosno stojim ovde i kažem da sam zahvalna i profesorima i direktorima što su omogućili svojim radom da se do ovde dođe. Dodela priznanje je najlepši način da se obeleži kraj školske godine, kažu organizatori. Veoma je važno, ja moram da kažem, lokalna samouprava inače to čini na osnovu svojih dokumenata i akata, ali je veoma važno, ono što mene posebno raduje jeste da je društvo dovoljno senzibilisano za uspehe onih koji su najdarovitiji, a to zapravo pokazuje učešće ove 3 nevladine organizacije i učešće kompanije da prepoznajemo svi zajedno kao društvo u celini zapravo one najdarovitije. Što više budemo ovakve manifestacije prikazivali u javnosti, one neke negativne pojave,
pobedili smo kao društvo. Velika mi je čast i zadovoljstvo da sam danas ovde i mislim da će tradicionalno biti dolazak nas i naše organizacije na ovakve manifestacije u Nišu. Drago nam je da smo tu i trudit ćemo se da informaciju o mladima iz Niša, njihovim aktivnostima i delovanjima proširimo putem mreže u celu Srbiju. Želimo da osnažimo mlade ljude da se bave aktivizmom, pored uspeha u školovanju. Nastavlja se trend rasta učenica generacije, odnosno mladih dama, iako nam je drago zbog toga, 11 učenica generacije danas dobija nagradu u Oficirskom domu. Inače, ovo je prva dodela nagrada ovakvog tipa ove godine. Oni će primiti tradicionalne nagrade i na Belom dvoru, negde početkom jula meseca, odnosno krajem juna meseca. Humanitarna organizacija Nađi Raulo u saradnji sa Fondacijom Karić tradicionalno dodeljuje priznanja najboljim srednjoškolcima Niša. Lepo je kad ih vidimo ovako spremne za život, mlade, pametne. Pa jeste, ovo je svetla budućnost. Ovo je pre svega aktivnost i promocija mladih ljudi sa najboljim uspehom. To je veoma važno. Zato sam ja i rekla da društvo mora da bude senzibilisano za njihove uspehe. Jer negde nam se svima zamera što malo ističemo šta ta deca, odnosno ti učenici sve postižu na republičkim, pa čak i međudržavnim takmičenjama i sa kakvim se medaljama vraćaju iz najsloženijih naučnih oblasti kao što je fizika, hemija, matematika, da zaista ostvaruju rezultate koji su impozantni za čitav svet, a ne samo za našu državu. I ja sam zapravo juče i rekla da je to važno, da čak i nevladine organizacije kojima nije u osnovi to da se bave obrazovanjem su našle za shodno i postavile sebi cilj da nagrađuju te najbolje, a istovremeno juče se pojavila i kompanija Knjaz Miloš i mislim da sve više kompanija zapravo treba da se pojavljuje na takvim skupovima, da ti mladi ljudi vide da zapravo postoji budućnost za njih u ovom gradu, u ovoj zemlji, da postoje uspešne kompanije, da te uspešne kompanije traže uspešne ljude. Da vam kažem nešto, naša sutrašnjica će biti onakva koliko mi zapravo danas uložimo u te mlade ljude i koliko na kraju krajeva, da ne bude sada samo forsiramo one koji su daroviti, i koliko ćemo snage i napora i svih ostalih resursa uložiti i u one koji možda ne ostvaruju takve rezultate, ali koji mogu i kojima treba pružiti dodatnu podršku. Kada već pričamo o ulaganju u obrazovanje, ove godine i grad Niš ima nekoliko kapitalnih investicija. Jeste. Jeste. Mi smo, to se ne dešava često da kapitalne investicije budu obrazovane. Vrlo na to ponosna i mislim čitavo gradsko veće zajedno sa gradonačelnicom. Mi smo pre mjeseci i po dana otvorili jedan vrtić u naselju Brzi Brod. Sutra otvaramo vrtić u naselju 9. maj ili kako se to žargonski češće kaže Novo Selo, dakle pored Niša. Negde smo na pola puta oko sanacije i pretvaranja, dakle, ove mesne zajednice Božde Radžije u vrtić sa Fondacijom Novak Đoković. Moram da kažem i da u okviru realizacije i otvaranja ova dva vrtića koja sam pomenula, također smo imali pomoć Fondacije Novak Đoković u dodeljivanju nameštaja. Sa druge strane, gradimo školu u Leskoviku, izvinite, iz temelja. Tamo ima 8 učenika. Mi gradimo novu školu. Dakle, to pokazuje koliko smo zapravo zainteresovani da omogućimo svima isti kvalitet života, bilo da oni žive u seoskim, prigradskim ili nekom užem gradskom jezgru. Kolika će škola biti u Leskoviku? Pa, da vam kažem nešto, ona je projektovana tako da bi mogla da primi 2 razreda, što se naravno neće u bliskoj budućnosti dogoditi, ali će imati mogućnost roditelji, pre svega u tom selu koji dolaze u grad na posao, da imaju tamo i predškolsku grupu, dakle sve ono što je neophodno, što svako dete u gradu ima, da imaju i oni tamo u svom selu. I sad bi neko pitao, a zašto gradite takvu školu ako ima tako malo dece? Pa pre svega mi smo imali zahtev meštana tog sela, oni žele da ostanu u svom selu, biće dece. Dakle, očekuje se da narednih godina bude 5-6 više, pa 5-6 više, dakle, onako demografski kako se to vodi računa, ali istovremeno, kažem, ta bi deca, izvinite, morala da idu recimo u Rujnik u školu, što kilometarski nije možda predaleko, jeste daleko, za malo dete jeste daleko, ali u nekim zimskim uslovima je to zaista prilično složeno, a želimo da svako dete ima jednake uslove za svoj rad i razvoj.
Inače, moram da vam kažem da u drugoj polovini godine planiramo da započnemo još dva nova vrtića. To je u naselju u opštini Pantelej, da sada ne govorim približno o kom je ovaj naselju reč, i reč je o Trupalu, gde također postoji zahtev i postoji veliki broj dece, gde bi deca i iz okolnih sela zapravo imala mogućnost da idu u vrtić. Je li to adaptacija ozbiljne... u pitanju? Ili ne, to je novi vrtić. To su ozbiljne stvari. Mi smo zapravo, kada smo došli na ove pozicije, zatekli više od 1000 dece na listi čekanja za vrtiće u Nišu. Sada ih je oko 500, možda već i manje. Sa otvaranjem ova dva vrtića, gde smo mi građevinske objekte predali pčelici na upravljanje, mi ćemo zapravo svesti to na vrlo mali broj. I moram da kažem i ono što je možda u javnosti manje poznato, pa se ponekad to i osuđuje, kaže otvorili su nove vrtiće, a zapravo vrtići ne rade. Dakle, da pojasnimo stvari. Ja u tome direktno učestvujem. Mi, kao lokalna samouprava, završimo građevinski objekat, na jedan lep, svečani način predajemo objekat na korišćenje predškolskoj ustanovi Pčelica i iza toga Pčelica kao ustanova podnosi elaborat Ministarstvu prosvete za dozvolu, odnosno dodeljivanje rešenja o mogućnosti rada te ustanove, i iza toga sam objekat počinje da radi. Mi smo taj elaborat predali, inspekcija je bila na licu mesta, i republička prosvetna i naša gradska, izveštaj je pozitivan, vraćanje nazad u ministarstvo i u najskorije vreme očekujemo ta rešenja. A ova dva vrtića, kakvi su rokovi za njih? O kojim sad mi pitate, pošto su i ovo dva... Znači Pantelej i Trupale. Pa vidite ovako, da sad ne bih pojašnjavala sve, ja lično se nadam da početkom sledeće godine, to je 23. godina, a možda i u 22. mi uspemo da otvorimo ta dva vrtića, jer smo sami sebi negde dali rok od 120 dana. Da bude gotovo, da budu gotove nove zgrade potpuno i spremne. Da. Odlično. A da li znamo, dakle, sada da se vratim na ova prethodna dva vrtića koje smo spomenuli, koji su već gotovi, dakle, to je Novo Selo i Brzi Brod. Da. Ti vrtići od septembra bi trebalo... Sad iz letnjih meseci većina vrtića spaja grupe, sad i suvišno potencirati da ti vrtići... Ja očekujem ta rešenja u narednih 10 dana, moram da vam kažem, s obzirom da sam za to direktno zadužena ja. Eto. Odlično. Dakle, to je lično moje zaduženje. Ja imam stalnu komunikaciju sa Ministarstvom prosvete, ovim ili onim sektorom, u zavisnosti kad je šta neophodno, tako da ja u narednih 10 dana, bez obzira i na to što su godišnji odmori, očekujem da stignu dozvole za rad. Kratko, EPP, i brzo se vraćamo u studio pa nastavljamo razgovor sa našim gošćem. Reklama. Nastavljamo gradske priče. Dr. Marija Aranđelović, gradska većnica zadužena za obrazovanje, naša i vaša gošća. Pričamo o mladim i talentovanim ljudima. Pre svega reče naša gošća da se grad brine i ministarstvo ne samo o mladim i talentovanim ljudima, već i o onima kojima je potrebna pomoć da na bilo koji način završe svoje obrazovanje i nekako nađu svoje mesto u životu. A ja bih voljela samo da vas pitam, početkom juna na inicijativu mladih, organizovan je dijalog pod nazivom Mladi pitaju, gradonačelnica odgovara, u okviru projekta Saveta Evrope. Kako ste prošli tu? Šta ih najviše interesuje? Pa zapravo ih interesuje ono što je interesovalo nas u tim godinama. To su mladi, otresiti ljudi, opet je reč o vrlo darovitim ljudima, mladim ljudima, mahom iz gimnazija, srednje medicinske škole. Oni su u okviru tog projekta imali i taj zadatak da razgovaraju sa gradonačelnicom, i moram da kažem da su po njima, dakle po nekim njihovim istraživanjima, to je prvi takav radni sastanak mladih i gradonačelnice posle 20 godina. Ono što njih interesuje jeste zapravo njihova participacija u donošenju odluka koji se tiču pre svega njih, a zatim i čitavog društva, zapošljavanje, dalje mogućnosti, dualno obrazovanje, praksa, učenje uz rad, saradnje sa kompanijama,
Dakle, to su stvari koje zapravo njih interesuju i to je ono što bi oni volili da znaju, dakle, na tom putu gde je njihovo mesto. Mislim da su oni veoma zadovoljni izašli sa tog sastanka. Sastanku je pre svega, naravno, prisustvovala gradonačelnica i ona je davala najveći broj odgovora. Bila je prisutna zamenik gradonačelnika, gospođa Dušica Davidović, i bila sam prisutna ja, kao resorno zadužena za poslove obrazovanja. I oni su nas, boga mi, postavili su teška pitanja, nisu to uopšte bila... Kako oni razmišljaju? Kako razmišljaju njihove generacije? Pa dobro, mislim, ne možemo to da generalizujemo u tom smislu da to sada prebacimo na čitavu generaciju. Ovo su zaista vrlo spremna deca i njihova pitanja su onako vrlo ravnopravna kada je reč o tom sastanku. Šta vas je iznenadilo u tom sastanku? Za neke stvari su spremni, za neke nisu. Dakle, ništa me specijalno nije iznenadilo jer ja to radim čitavog života. Ali prijela mi je ta njihova, kako bih rekla, ta njihova osjećaj ravnopravnosti da mogu, da smeju, da žele da znaju to. Inicijativa, taj duh, to mi je jako prijelo. Dakle, oni su pitali koliko lokalna samouprava njima zapravo može da pomogne u tome da i oni učestvuju u donošenju odluka, čime to i kako mogu kroz Kancelariju za mlade, kako to mogu kroz neke druge savete, kako mogu kroz svoje škole. Pitali su o omladinskom centru koji će biti osnovan tokom naredne godine, pitali su o svojim mogućnostima za to svoje slobodne vreme, za svoj razvoj. Pitali su za saradnju sa kompanijama, za mogućnost učenja kroz rad, dakle učenja u realnom privrednom okruženju. Eto, takve su stvari pitali i to je vrlo, vrlo za pohvalu. E sad ja vas pitam o omladinski centar koji će biti osnovan sledeće godine. Dajte nam neki detalj. Pa, ja ću vam reći ono što ja znam. Dakle, na inicijativu premijerke gospođe Ane Brnabić mi ćemo verovatno učiteljski dom na daleko poznat jednim delom pretvoriti u omladinski centar, u jednom delu će i ostati učiteljski dom i dati ga na korišćenje mladim ljudima za sve one sadržaje za koje oni smatraju da su važni za njihovo vreme, za njihovo doba, za njihove inicijative, za njihovo uključivanje u donošenju odluka u okviru lokalne samouprave pa i šire, kroz Ministarstvo prosvete, kroz Ministarstvo za omladinu i sport, kroz Ministarstvo za brigu o porodici. Dakle, to su ljudi koji su vrlo ozbiljni. Evo, ja sam juče primila gimnazijalce, žao mi je što ovako sad skrećem seme na temu, možda to nije dobro. Vratit ću vas ja na novi centar. Ali je vezano, vrlo je vezano. Dakle, juče sam primila gimnazijalce, dakle, gimnazije Svetozara Marković, koji su sa vršnjacima iz četiri zemlje, iz Evrope, dakle, Bugarska, Kipar, Francuska, Italija, radili na jednom projektu koji se tiče zdravog načina života, zdravih stilova života srednjoškolaca prevashodno. I ja sam juče primila i njih, i njihove profesore, i njihove vršnjake iz ovih zemalja, i njihove profesore iz ovih zemalja. I zapravo to je jedna divna razmena iskustava. I tu treba da zapravo ta omladina koja je napredna i koja je zainteresovana i koja je inicijativna da dobije neki svoj prostor u kome će raditi, da dobije, da sama bira neko svoje, da kažem, uslovno rukovodstvo koje će ih voditi, gde će grad pomagati da oni rade na svojim projektima, bilo da se tiče učenja, zapošljavanja, slobodnog vremena, svega onoga što se tiče mladih ljudi. Neposredno pre toga, možda pre 20 dana, sam primila pre Sarajeva učenike pravno-birotehničke škole iz Niša, koja je takođe radila na jednom projektu veoma sličnom koji se zove Bakina kuhinja. Isto su u pitanju zemlje Evrope, dakle isto je reč o Erasmus Plus projektima. Dakle, to nisu obavezni, kako bih rekla, obavezni dnevni zadaci učenika srednjih škola. To pokazuje zapravo da postoji njihovo interesovanje za šire od toga što oni moraju i što negde propisuju nastavni planovi i programi. I to zapravo je ono što raduje svakog čoveka. Samo da vas vratim, i to sad ima veze sa omladinskim centrom koji je u planu. Kako je zamišljeno da izgleda? Ko će sve tu da bude? Kako preliminarno da o tome pričamo? Dakle, mi živimo u vremenu koje se brzo menja.
Dobro. Znači, brže se menjaju naša tri dana nego tri godine u vreme tamo, nekog naučnika 19. veka. Tada je vreme sporije išlo. Danas vreme brže ide. Omladina je oduvek imala svoj način organizovanja i društvo je oduvek moralo da brine o tome. U vreme kada smo vi i ja bile đaci, postoje omladinski savet koji je negde imao različite savete mladih književnika, mladih istraživača, izviđača. Dakle, bili su to neki sadržaje koji su se ticali omladine toga doba. Iza toga, kada smo, da kažem, mi već istasali, neka nova omladina je počela da se okuplja kroz kancelariju za mlade, jel tako? I ta kancelarija za mlade je deo lokalne samouprave gde su oni ostvarivali neka svoja prava i pokretali neke svoje inicijative koje su zaživele, koje su ticale njih i njihove društvene participacije. Omladinski centar bi bio nešto šire od toga. To je neophodno, to bi bio jedan prostor gde bi mladi ljudi koji su stvaraoci, koji su inicijatori mnogih projekata, zapravo i individualno i grupno mogli da predstavljaju svoje projekte koji nisu samo od značaja za njih, nego su od značaja za šire društvo. U tom smislu vidjet ćemo kako je to zapravo zamišljeno, ali je važno da pre svega oni dobiju svoj prostor i važno je da naravno kroz svoj rad dobiju pre svega podršku lokalne samouprave u svakom smislu, od finansijske pa dalje do one koja im je neophodna u njihovom osnaživanju. Ako kažete da je pod pokroviteljstvom premijerke, da li to znači da će više gradova u Srbiji dobiti omladinske centre? Pa ja verujem. Ja ne mogu da kažem sada da, jer ja tom sastanku nisam prisustvovala, ja to znam kao inicijativu, ali verujem da je to opšti trend. Da vas vratim samo sada na trenutak na ovu priču koju ste spomenuli malo čas, poseta iz drugih gradova, kako ste rekli, Francuske, Italije, Kipra, Bugarske, domaćin je bila gimnazija Svetozar Marković, koliko ih pratimo, koliko smo mogli da razmenimo iskustva sa njima, šta smo mogli da naučimo? Pa učili su i oni od nas, ja to moram da kažem, ja često putujem, ja ne dam tu da... Mi smo skloni da sebe više kritikujemo, da druge više hvalimo. Nema razloga za tim, mi smo rame uz rame sa svetom kad je reč o obrazovanju i kad je reč o nauci. Na kraju krajeva ja sam bila direktor različitih ustanova i kroz te različite funkcije i različite ovlašćenja i različite zadatke sam mogla da upoređujem naše i neko njihovo znanje. Evo i sad sam skoro došla iz Sarajeva. Dakle, mi smo u mnogim segmentima obrazovanja vodeći. Zaista. Pre svega smo mi jedna humana zemlja, iako to možda sebi nećemo nekada da priznamo. Kod nas se još uvek mnogo investira i u detinjstvo i u mlade. U nekim delovima sveta to baš i nije tako. Kod nas je obrazovanje još uvek besplatno. Dakle, što u nekim zemljama nije tako. Ali mogu da kažem da što se tiče samog obrazovanja, skoro da jednake muke muče prosvetare i ovde i u nekom drugom delu Evrope. Dakle, to su drugačije detinjstvo, drugačiji odnosi, drugačiji zahtevi, promena nastavnih planova, promena nastavnih ciljeva, gradimo novog čoveka, čoveka za 21. vek. Svi smo mi potpisnici Bolonjske konvencije i svi stremimo istim ciljevima, ali su generalno ti problemi zapravo svugde. Sad sam skoro bila u Sarajevu, ako mogu da jednu anegdotu kažem, srela divne ljude i istovremeno... Mogu ja da kažem pre te anegdote. Da. Da ste vi tamo ispred asocijacije najboljih nastavnika EKSI-u prostora dobili zahvalnicu. Jedina sa ovih prostora. Ne zahvalnicu, ja sam dobila sam između ostalog zahvalnicu za organizaciju tih susreta, koji su četvrti po redu, nego sam postala ambasador tih najboljih nastavnika šest država bivše Jugoslavije, kako bih rekla, kao njihov izbor i bila jedina za ovu godinu i to vrlo sam time počastvovana, posebno kad sam se na kraju obratila tom čitavom skupu na Iliđi. Ja sam doživjela nešto što nikad nisam doživjela, a to je da 200-250 ljudi koji su u publici, koji su moje kolege, zapravo ustanu i plaču. Tako da je to nešto sa čim sam se ja vratila iz Sarajeva i u biti je to, bez obzira što sam ja život posvetila obrazovanju, meni sada dalo i neke nove zadatke i nove obaveze. A šta će biti glavna obaveza novog ambasadora? Pa ja sam i do sada zaista se trudila da maksimalno afirmišem nastavničku profesiju.
I tako mi i piše u toj povelji, i toj i nekoj drugoj. Mislim da ću više raditi na tome. Zapravo danas je mnogo teško biti prosvetni radnik. Danas je teško biti i roditelj, teško je biti i dete, ali biti prosvetni radnik to je danas zaista mnogo složen zadatak. I u principu možda nikada veći animozitet nije bio između roditelja i nastavnika, ali nastavnici negde moraju da sačuvaju svoj integritet, svoj identitet, poštovanje koje zaslužuju od društva za sve ono što čine za generacije koje dolaze i za sve ono što čine za oblikovanje svake nacije i za ono kako će sutra izgledati ovaj svet. U tom smislu, prekinula kod te anegdote. Da, anegdota. Hoću da kažem, svugde je to, mi smo preživjeli krajem prošlog veka različite, i vi ste malo pre to rekli odlično, dakle, baš sam vas slušala šta sve utiče na današnje školstvo, na događaje, čitav svet se promenio. Srela sam jednu gospođu koja se zove Senada i koja je najbolji nastavnik Crne Gore. A istovremeno je čak u New Delhiju bila odabrana, ja mislim, u prvih 50 nastavnika sveta. Je, onako, dugo smo razgovarale i ostali čak sad i prijatelji. Kažem, Senada, šta vi predajete? A ona meni kaže, ja predajem crnogorsko-srpsku, bosansko-hrvatsku književnost i jezik. Evo ja sad dok sam se setila. I kaže, dok ja to upišem u dnevnik rada, ja ne znam ni što sam došla na čas. Dakle, hoću da vam kažem da ništa nije lako. I kako su se vremena promenila, ipak prosvetni radnici su zadržali taj duh obrazovanja. Jesu, jesu, i duh taj obrazovanja. I mi smo tamo shvatili i u jednome se razumeli da mi moramo da gradimo čoveka koji će negovati mir, koji će negovati sistem vrednosti, koji neće misliti na rat, koji će poštovati nacionalno, ali težiti univerzalno. Koliko je to komplikovano u ovom trenutku? Pa mnogo. Mnogo, naravno da je mnogo. Ali je bilo komplikovano i kada su u šumaricama streljali đake i nastavnike. Nikad nije bilo lako. Šta je bitnije, povelja Mihajlo Pupin, Saveza pronalazača Srbije ili ova povelja koju ste dobili od svojih kolega? Pa svaka ima svoj značaj. Za mene je najvažnija Dositejeva povelja koju sam dobila od Ministarstva prosvete prošlog meseca i koja je zaista, kad sam ja videla da mi smo bili nekolicina, dakle ljudi koji su dobili zapravo za ovu godinu Dositejeve povelje. Ja sam znala da je bez premca, zato nisam stavila ovu konkurenciju. Da, pa dobro, ja kažem, ali kada bih o značaju govorila, to je svakako da Dositejeva povelja koja je u mojoj struci nešto najviše što možete da dobijete i čemu se ja stvarno nisam nadala. A što se tiče ovih povelja, dakle, biti ambasador najboljih nastavnika, to je jedna obaveza, jedan lep zadatak. Ona nema u tom nekom smislu težinu, ali ima težinu u smislu da su vas odabrale kolege. I kolege koji su praktičari. Ovamo su vas bila neka komisija ministarstva, ovde su praktičari. A Mihajlo Pupin ili Savez pronalazača, to je zapravo ono o čemu ja govorim sve vreme. Ja mislim, kod vas govorim o tome 10-12 godina, to je to slobodno vreme, kako da koristimo slobodno vreme. Ja sam to i deci rekla kada je počelo to dvodnevno takmičenje u Niškom kulturnom centru na inicijativu Saveza pronalazača Srbije, da mi kada mislimo na neka naučna otkrića, mi obično to vezujemo za neke laboratorije i ove institute i tako dalje, tako dalje. A istorija i neke anegdote kroz istoriju nas demantuje da to zapravo tako. Mnoga naučna otkrića su nastala upravo u slobodno vreme. Recimo, Mendel je kao otac genetike zapravo otišao u manastir u nedostatku novca da studira omiljeni fakultet. 7 godina je sadio grašak u manastiru i negde je beležio promene na vrstama. Dakle, i ostao je u nauci kao otac te naučne oblasti. Da ne govorimo o Njutnu i Jabuci, Arhimedu i Eureci, dakle, u Kadi itd. Dakle, to jesu anegdote, ali vrlo zanimljive, koje zapravo pokazuju da slobodno vreme, kao vreme za razonodu, za zabavu, za igru, za odmor, jesu neki vidovi učenja i ne treba da bacamo to svoje slobodno vreme. To slobodno vreme treba da nam koristi za to, a da opet negde širimo svoje vidike. Evo i vi i ja kada bi sada možda se izdvojili i negde sami sebi priznali, jedan deo nam je dalo naše institucionalno obrazovanje, ono smo učili kroz fakultete, kroz srednje škole. Ali drugi deo možda naših uspeha je upravo proizašao iz tog slobodnog vremena.
koji smo posvetili sebi. Koji smo posvetili sebi i onome što nas interesuje, dakle nekim svojim afinitetima, hobijima. Meni je skoro sada sa jednom organizacijom akreditovana tribina kojom ću se baviti u naredno vreme, koja se zove Hobijem protiv nasilja. Mi moramo da budemo svesni da u vreme, u civilizaciji slobodnog vremena, mi moramo da deci vratimo zapravo predstavu o hobiju. Šta je to hobi? Da je hobi izbor samog deteta, a ne izbor roditelja. I da od hobija puno puta može da nastane struka. Je li imamo problem sa motivacijom ovih novih generacija? Na bilo čemu da pričamo, o obrazovanju, o sportu, o slobodnom vremenu, o hobijima? Pa, bojim se da nisam kompetentna da dam odgovor na to pitanje, ali verujem da da. Verujem da mi možda malo više namećemo tim mladim generacijama, što svesno, što nesvesno, kroz različite druge sadržaje, potrebu da budu kao neko drugi. I onda deca ne biraju hobi prema svom afinitetu, nego prema onome što bi možda volili da budu, poistovećivajući se sa nekim modelom koji im služi za identifikaciju sa televizije ili nekog drugog zapravo sveta. Nekada su se deca poistovećivala sa roditeljima i sa učiteljima, sa nastavnicima. Danas su to sve neki drugi pojedinci danas su mediji vaspitna sila. Evo, to sam upravo htjela da vas pitam, danas su mediji, ali u toj poplavi svega i svačega, kako izabrati šta pa će mi biti model? To je ta sad sposobnost izvršiti selekciju i mi odrasli ne znamo da vršimo selekciju puno puta, a kamoli deca. Deci je neophodno pomoći, voditi ih, kako bih rekla, navoditi ih da negdje izaberu te sadržaje i dok oni malo ne shvate sami šta je pozitivno, a šta ne. I naravno sugerisati onda kad primetimo da to ne ide na dobru stranu, to svakako nije lako, ali zato je vaspitanje vaspitanje i zato je ono široko i zato je ono nauka. Jel to znači sad kad vas slušam, a i svih ovih godina kad razgovaramo, da je potrebno stalno raditi i na edukaciji roditelja? Stalno je potrebno raditi i na edukaciji roditelja, ostvarivati neprekidnu saradnju sa roditeljima, još više raditi na usavršavanju zaposlenih u obrazovanju. Pokazuje praksa da mnogo toga što nas kasnije u životu sretne kroz neposredan rad sa decom i roditeljima, zapravo mi uopšte nismo ni učili na fakultetu, nego se uči u samoj praksi i kasnije kroz neko neformalno obrazovanje, kroz stručno usavršavanje. Kratko, EPP, vraćamo se u studio i idemo na treći deo emisije. Poslednje pitanje je kako do obrazovanja po meri savremenog deteta. Pokušavamo da nađemo odgovore konkretan. Nadajmo se posle reklama. I treći deo gradskih priča, kako do obrazovanja po meri savremenog deteta, verovatno je najteže pitanje koje možemo da postavimo našoj večerašnjoj gošći, dr. Marija Ranđelović, gradska većnica, resorno zadužena za obrazovanje. Jel možemo ikako da stignemo to savremeno dete, onim i obrazovanjem i formalnim i neformalnim, i mi kao roditelji, i društvo, i vi kao prosvetni radnici? Čini mi se da ta deca idu negdje ispred nas, teško ih istići. Pa u nekim sadržajima da, u nekim ne, ali naša je obaveza i obrazovanje i vaspitanje. Ne postoje odgovori na sva pitanja. Nekad se na pitanja odgovara pitanjem. Kad smo se sad sreli u Sarajevu, ponovo ću se vratim na to, ja u publici uvek vidim tako neka zanimljiva lica i vidim jednu osobu za koju sam pretpostavila da je možda najmlađi prosvetni radnik koja je bila tu, iz Beograda. I pitam je ovako pred svima: koje godine vi idete u penziju, ajde sračunajte. I ona devojka, mlada devojka, krene da računa i kaže, pa 2060. E sada, kako će biti dete 2060. godine, taj potencijalni učenik? Kako će izgledati učionica? Kako će izgledati udžbenici? Mi to ne znamo. Ali moramo da budemo spremni, pa i ta Tamara iz Beograda koja će tad uzeti prvu generaciju, odnosno poslednju generaciju nekog prvog razreda u svojoj karijeri, ona mora da bude spremna za to. Jesu li prosvetni radnici spremni za to? Pa oni su kroz istoriju pokazali da su spremni na sve izazove. Zato sam ja ponosna na prosvetne radnike. Ali to znači da naše institucionalno obrazovanje nikada nije dovoljno za ono što nas čeka u neko vreme. Dakle, 2060. godine, kad ona bude krenula u penziju,
pitanje je kako će sve izgledati. Kada sam ja počela 1996. godine, moja učionica nije imala kompjuter. Kada smo krenuli svi da se negde edukujemo za tu vrstu veština, malo smo pružali otpor. A kasnije smo shvatili da nema nastave bez toga. Kada sam 2015-16. ja doktorirala u oblasti obrazovanja i medija i neophodnosti medijskih platformi i neophodnosti medija u pedagoškoj futurologiji kao možda najvažnijeg saveznika, svi su gledali kao, ma da, kao to mi nećemo da doživimo. A posle 2-3 godine smo ušli u pandemiju i zapravo morali da držimo nastavu u nekim drugim uslovima od kuće. Dakle, mi ne znamo, ali je naše da pratimo i da detetu koje... Dakle, možda ću s time i završiti. Sve su to pitanja. Toj divnoj Tamari sam rekla tada, koja će uzeti 2060. godine svoju poslednju generaciju, da se to dete nije rodilo, jasno je, ali se verovatno ni majka tog deteta još nije rodila. A ona će morati da ga čeka u nekoj učionici. I da bude spremna. I da bude spremna. Dr. Marija Aranđelović, gradska veštnica zadužena za obrazovanje, naša i vaša gošća. Hvala puno na vremenu koje ste posvetili našim gledaocima večeras. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vam. Hvala i vama što ste nas gledali. Znate već, tvzonaplus.rs, to je naš sajt, Facebook, Twitter, YouTube, na svim društvenim mrežama i na svim novim medijima koje je spomenula naša večerašnja gošća. Jesmo neophodni, samo treba pravilno da nas koriste svi ljudi koji žele da učine dobro, pre svega ovim mlađim generacijama. Ostanite u Zonu Plus. Svako dobro. Prijetno.